Danas smo tu sa... Dobro jutro, probudi dan. Dobro jutro. Danas smo odlučili da izađemo na ulice i postaknemo ljude da požele dobro jutro svojim voljenima. Danas smo tu sa... Rajkom. Kako ste? Odlično. Recite mi, kako ste proveli današnje jutro? Radno. Radno? Da. Da li ste tip osobe koji kada ustane ujutru voli prvo da popije kaficu na miru, da se odmori ili volite više odmah u neku akciju da krenete? Prvo razgibavanje. A recite mi, da li ste tip osobe koja kaže po jutru se dan poznaje ili ne? Pa kako kad? Kako kad? Od čega zavisi? Pa ne mora da znači da je sad ako vam je divno jutro da vam bude i divan dan. Ko zna šta može da iskrsne. Tako je, ali trudimo se uvek da kako god da jutro bude divan dan. Ali ćemo se truditi da bude uvek lepo. Tako je. Koga vi ujutru prvo pozovete kada se probudite? Pa ne zovem nikoga odmah, ali kasnije ako iskrsne nešto, neku od drugarica, možda treba neki mali trač. Dobro. Da li ste za to da sada pozovemo neko od vaših drugarica, poželimo im dobro jutro, otpevamo pesmicu i možda čujemo neki trač? Ako želite. Može? Alo? Dobro jutro. Dobro jutro, dobri ljudi, dobro jutro, dan se budi. Jesi završila? Nisam srce. Reci mi šta da nam spremim za klop. Iznenadi me. Hvala Rajka što ste pričali sa nama i što ste nam ulepšali ovo jutro. Molim.